to nek mu se poveća. Da praktično naše institucije dostavljaju te poverljive informacije javnim izvršiteljima. Kako država može bolje da zaštiti privatne podatke građana od upotrebe protiv njih? A postoji zakon o zaštiti podataka o ličnosti, ali naravno to niko ne poštuje i to što sam izjavio, ja svoje mišljenje ne menjam, tačno, naročito se to dešava u velikim gradovima, gde opštinske uprave, gde gledaju koga nema u stanu, gde su stanovi napušteni ljudi u inostranstvu ili bilo šta, i kad mu se, naročito to je slučaj u Beogradu i u opštini Stari grad, gde starije stanovništvo i prazni stanovi, kako su ljudi ostajali bez stanova, što su imali neki dug za komunalne usluge, a on je u inostranstvu živi i oni tačno dobiju, znači to je ta mreža organizovana koja sve radi, njihovi veštaci, oni sad kad vam dođu, ako ovaj stan vredi 50 dinara, njihov veštak sudski proceni ga da vredi 18 dinara. Razumete? I onda ga on proda, izvršitelj, prva licitacija, nikoga ne kupi, druga nikoga ne kupi, na trećoj ga proda za 5 dinara. I obično to su njihovi kupci koji kupuju te stanove. Ja sam predao Skupštini pred 4. godina da se formira anketni odbor da se formira u vezi rada izvršitelja, to stoji, to niko ne iznosi pred poslanike, ja ne znam zbog čega, i tu sam taksativno sve naveo šta treba da se uradi i da se vidi šta se radi našim građanima. Da, jasno. Kažite mi, za koje konkretne zakonske promene se trenutno zalažete u parlamentu, imajući u vidu da ste skoro usvojili izmenu zakona član 151b koji je u izvesnoj meri i zaštitio građane. Koje to promene bi mogle zakonski da se još izvedu pre konačnog ukidanja tih, da kažemo, izvršitelja? Ja sam na član tog zakona, sad se ne sjećam koji je verovatno taj što vi kažete, to štiti, znači, do 60 kvadrata nekretnina, da je jedna, da je vlasnik te nekretnine prijavljen 5 godina na toj adresi i ako polovina vrednosti, ako dug prelazi polovinu vrednosti stana, ode stan na doboš. Znači, ja sam podneo amandmane da tih 5 godina neko nije prijavljen iz objektivnih, subjektivnih razloga, ne može biti prijavljen na svojoj nekretnini, što to mora biti uslov, da ne bude to 60 kvadrata, ko ima jednu nekretninu, bila 100, 200, 300, 20, 15 kvadrata, to je njegova, da ne sme niko da je dira i da koliko god da je dužan, da ne može da mu se uzme nekretnina, što malo pre rekao, za čega se zalažem, znači ja se zalažem da se oni ukinu izvršitelji, da budu sudski, ono što rekao, da na kuću i na ono od čega čovek ili žena hrani svoju porodicu, da niko ne sme se na to zadužiti. Jasno. Recite mi, decenijima ste radili kao privatni detektiv i to se može reći da ste jedan od prvih, ako ne i prvi srpski detektiv, da, u Srbiji. Tom prilikom ste rešavali složene slučajeve. Kako vam to vaše iskustvo u traženju istine kao detektiva pomaže da sagledate politička pitanja ili da sastavite bolje zakone u parlamentu? Pa dobro, mislim, to različite su delatnosti, nije ovde u parlamentu, što je opšte poznato, ja se borim za običnog čoveka, da niko ne sme naroda pljačka. Jasno. Kao detektiv ste ipak imali prilike da vidite šta znači pravda na terenu naspram pravde na papiru. Šta vas je najviše iznenadilo u vezi sa načinom na koji se zakoni zapravo donose onda kada ste postali poslanik? Pa ne znam, ja od prvog dana kad sam postao poslanik i uvek sam se borio za pravdu i za pravdu običnog čoveka. To sam sve malo pre vam rekao. Da se ne ponavljam. Da, jasno. Kao član odbora za ljudska i manjinska prava, vaš rad je u parlamentu i u tom odboru veoma zapažen. U pitanju je odbor, kao što rekao, za ljudska, manjinska prava i rodnu ravnopravnost. Kako balansirate široke državne interese sa neposrednom sirovom ljudskom potrebom za socijalnom pravdom? Pa ne znam, ja u tom odboru se isto zalažem i na vezi sam sa
zaštitnikom građana Pašalićem, da se obratimo se uvek kad su ljudska prava građanina ugrožena, a to je širok pojam, ljudska prava, to konzumira u sebi i ove izvršitelje i sve može da I rodnu ugrožava, ravnopravnost i prava deteta. jeste, i Da. prava deteta, sve gde god je ugrožen i svaki problem iznesem i na odboru i javno, da se to čuje i jer sve mora po meni ići u javnost, da narod čuje, da narod vidi šta rade. Jasno. I ti izvršitelji i bilo koji centri za socijalni rad i mnoge državne institucije, gde pojedinci u tim državnim institucijama krše zakon i uzmu zakon u svoje ruke. Što to ne sme da se radi. Da, imao bih finalno pitanje za vas. Vaš pokret za pravdu i slobodu građana se zaista širi geometrijskom progresijom. Niš, Leskovac, Vranje, Babušnica, Bela Palanka, Surdulica, Prokuplje, Aleksinac, ceo jug Srbije i polako ide ka severu, Smederevska Palanka, Beograd i tako dalje, da ne nabrajam sve gradove u Srbiji. I Bujanovac. Naravno, i verovatno će mnogi drugi uskoro odbori biti osnovani. Kažite mi vašu viziju, kako bi pobeda ili veliki uspeh vašeg pokreta na narednim izborima promenilo svakodnevni život građana Srbije? Pa u svakom slučaju, glas za pokret, glas je za sebe i za svoju porodicu. Videli ste danas za nepuna 2 sata koliko se ljudi, što rekao, učlanilo, koliko je razgovaralo sa mnom i sa rukovodstvom pokreta građana. To nešto govori. Mi nikoga ne molimo, mi nikoga ne jurimo, sve je kod nas dobrovoljno. Mi smo neko ko nismo ni vladina, ni nevladina organizacija, nas ne finansiraju ni kriminalci, ni tajkuni, mi se sami snalazimo i borimo. Naši građani, što se kaže, i zadnji dinar odvajaju da bi pomogli pokretu, ili znajući da sa time pomažu sami sebe i mnoge građane Srbije. Svoju decu, svoju budućnost, kako ste malo pre istakli gore. Da. Ja vas citiram samo. U svakom slučaju, hvala vam na intervju i na vašoj poseti Nišu i do skorošnjeg viđenja. Hvala i vama i svim građanima Niša. Želim da se zahvalim i rukovodstvu pokreta u Nišu i ponosan sam na sve vas. Hvala još jednom. Hvala, prijatno. Hvala i vama.